I ljudi, evo nas još uvek u Palm Springsu, ovde smo prenoćili u ovom hotelu. Danas napuštamo Palm Springs, idemo dalje. Sad će Miloje da nam objasni kakav je plan puta za danas. Ništa ljudi, evo koliko ima 5-6 dana vožnje, a ubedio me da je bolji vozač od mene, što jes. Tako da ja sad možem da se odreknem mojeg Triple Blacka i da mu dam da vozi on sad njega, a ja da uzmem 1200 na koji sam se više navikao. Plan vožnje, pa ništa, idemo da se vozimo, mi se sad iz ove tačke od Palm Springsa na neki način vraćamo. Kao sad recimo kad odeš na Stelvio Pass pa se vraćaš prema Beogradu, ali mi taj povratak mislili smo da pravimo nekih 5-6 dana lepih. Sticajem okolnosti izgleda da se najavljuje kišica tamo negde ponedjeljak, utorak kad mi treba da stignemo nazad, tako da ćemo možda malo i da ubrzamo taj povratak. Znači šta, ići ćemo autoputem zagrebačkim, ali nećemo samo autoputem, nego ćemo recimo na ručak u Prijedor, Bihać i Banja Luku, pa ćemo opet da nastavimo autoputem, pa ćemo posle ovo ko što ti, Dejane, malo zaobiđeš na Mađarsku, da dođemo. Tako ćemo i mi sad u povratku prema San Joseu da se vraćamo jedno 2-3 dana i da sa lepim svraćanjima na lepe destinacije, u lepe Bihaće, u lepe Banja Luke, u lepe Budimpešte i ostalo. Eto ljudi, čuli ste plan puta za danas, a danas ću imati priliku ceo dan da provedem na 1250 Triple Black Adventure, pa ću na kraju dana da vam kažem utiske. Ima li razlike između 1250 i 1200? 1200 i ja imam kući, na njega sam se navikao, a sad prvi put imam priliku da ceo dan provedem na 1250. Čujemo se kasnije. I evo nas lagano napuštamo Palm Springs. Prolazimo kroz ovu glavnu ulicu, sinoć gde je bilo ono dešavanje kao ulični neki sajam. Mnogo je ljudi bilo na ulici, ali evo i dalje, uglavnom viđamo penzose, penzionere, grad gde ima najmanje kišnih dana u toku godine, gde je najbolja klima. Leti nije preterano toplo, zimi nikad nije hladno. Ljudi uživaju u zasluženoj penziji, pogledaj. Kafići, restorani, februar mesec, plus 22, 10 sati ujutru. Kaže danas maksimalna 25-26. To samo u Kaliforniji, u Palm Springsu. I evo ljudi, 10 minuta već vozim 1250, pa da probam da kažem neke svoje utiske. Prvo što sam primetio, malo sam nagnut napred, znači nema one bar razerse podizače kormana kao što imam ja, a i ovde 1200 to ima, tako da sam za nijansu malo nagnut napred i da su laktovi malo ispruženiji, ali dobro, to je tako. Menjač je ovde mnogo bolji nego na ovom 1200, čak i nego na mom. Quick shifter još nisam probao, nisam imao prilike, ali probat ćemo i to. Ali menjač je ovde nekako uglađeniji, nema onog da se čuje ono klang. Sedište je isto, udobno sedište je mislim isto. Šta još ima? Više ima kad stojiš ovako, stisneš malo jače kočnicu, upaliti ovo hill assist, on je sad ukočen. Neće da se mrda i kada je uzbrdica, lakše je za kretanje. Kad krećeš dovoljno da dodaš gas, popuštaš kvačilo i on odmah sam otkoči. A to se aktivira tako što stisneš ovako malo jače kočnicu. I on je sada ukočen, ne mrda. Zgodna stvar na uzbrdici. Inače, navigacija CarPuride naravno da radi ovde, sve se kontroliše pomoću točka i sve je to isto. Može da se pušta muzika, čak se ovde malo bolje uklopila pošto je dole digitalni displej pa ne zaklanja mi obrtaje kao na mom. Ovde se sve to, ceo displej vidi. Evo sad bi mogao da probam quick shifter iz treće u četvrtu. Evo, časkom, da vidimo uniže. Treća, druga, bez ikakvih problema. Mislim da je to bolje nego kod 1200, kod onog mog koji mi je ostao u Beogradu. Meni to treća, druga ume malo da cimne, to lepo radi. Vidiš ovo, treća, četvrta, peta, časkom povuče. Pa, 10 konja ima više nego 1200. Što se tiče udobnosti plivanja po putu, to mi deluje sve slično, isto ne osjećam ja lično tu neku razliku.
Upravljivost isto lagano, dobra, sve. Tempomat radi, stabilan, može, održava pravac bez ikakvih problema. Pipneš kočnicu, tempomat se gasi. Ovaj ima fabrički auspuh, a ovaj ispred koji ja uglavnom vozim ima neki aftermarket Leo Vins. Boga mi na autoputu nekad kad vozimo malo žilje počinje da mi smeta, znači ta buka. Znači više preferiram fabrički auspuh na autoputu. Vidiš kako menjač lepo, lagano ulazi u prvu bez problema, nema da se čuje ono klink klink kao na 1200. Sad ćemo quick, evo ga, treća, četvrta, nikakvih problema nema. Kočnica je isto dobra, to ne primećujem neku razliku. I u prvu i spreman za kretanje. Uglavnom ovako prvom stajem da budem spreman za kretanje. Prelep dan danas za vožnju. Mislim, ovdje je svaki dan sunčan i lep, znači neverovatno nešto. Nije ni čudo što ovi američki penzosi dolaze ovdje da žive posle penzije. Ovdje pored Palm Springsa tu je blizu i onaj Indian Wells, gdje Đoković igra tenis, osvaja turnire. I vidio sam ovdje ima dosta teniskih terena, čak i ovih terena za golf, travnati. To je ovdje popularno. Evo sad imate priliku otprilike da vidite brzinu u miljama na motociklu i gore na navigaciji u kilometrima na čas. 60 milja je stotka otprilike. Lepo ide, sve isto, zaštita od vetra, sve je to isto. Znači nekako malo je uglađeniji taj menjač, tu je najveća razlika što ja primećujem u menjaču. I možda sad u nekoj snazi, ali to primetiš samo ako koristiš ovo, hoćeš da izvučeš maksimalnu snagu iz jednog ili drugog motora, onda to primetiš. Inače ovako u nekoj normalnoj vožnji to se ne primećuje. To je to, nastavljamo dalje jednim delom autoputem da izađemo iz ovog dela Palm Springsa, pa ćemo kasnije naći neke krivinice i planine, pa ćemo malo tu da se vozimo. Javljamo se kasnije. I evo nas, išli smo sa autoputa, ovdje smo negdje na nekim planinama iznad Los Angelesa. Ušli smo, ne znam šta je ovo, neki gradić, naselje. Brate, pogledaj kakve kuće. Neverovatno, znači. Ovo je isto ko da si u Beverly Hillsu, znači travice, dvorišta, sve uređeno. I evo nas opet ćemo da provozamo neke krivinice, planinice. Sad ćemo da vidimo 1250 kakav je u krivinama. Razlike između ovog 1250 i ovog 1200 iza mene je što onaj tamo nema quick shifter, a ovaj ima. Znači vozimo se po ovim planinama iznad Los Angelesa. Tu ima ovih planinskih puteva popularnih za bajkere.
I evo nas, Miloje me doveo na neke planine iznad Los Angelesa, ne znam tačno ni gde sam. Sad će on najbolje da vam objasni, da vidite gde se mi nalazimo. A evo Dejane, mi smo ti sad došli ovdje, Los Angeles pa planina iznad Los Angelesa. Tako se i zove ovaj put, Angels Crest Drive, put broj 2, znači onaj pored vode, pored Pacifika je bio put ili highway broj 1, a ovo je broj 2. Ovaj put broj 2, Angels Crescent Drive, se smatra po najboljim moto rutama u Kaliforniji. Ako biste birali 5 najboljih, sigurno da bi uvek napravio listu među prvih broj 5. Inače, veoma opasan put, opasan u smislu broja smrtnih slučajeva, upravo motorista. Međutim, akcidenti, odnosno nesreće se dešavaju najviše ne zbog samih motorista, oni ljudi znaju da voze ove rute i sve to ide lepo, međutim zbog ovih sportskih kola, kao što su bila ova jedna koja su upravo prošla, najveći broj nesreća se zapravo dešava zbog ovih ljudi sa ovim sportskim kolima koji voze dosta brzo i prelaze na drugu stranu i onda se dešavaju te nesreće gde naše kolege motoristi i bajkeri ponajviše stradaju. Ima još jedan sličan, ali ne ovako dugačak, ne ovoliko, nisu ovolike planine, a to je Ortega Highway. Mi nećemo stići ovim slučajem, ovom prilikom da odvozimo i Ortegu Highway, zato što on nam je ostao malo južno dole ispod Los Angelesa i kratak je možda 70-80 km. Evo, Dejan je danas hteo da proba R1250 Adventure i evo imao je priliku da to uradi na jednom od najlepših puteva na svetu, na highwayu broj 2 iznad Los Angelesa. Meni se lično čini, vozeći iza njega, čini mi se da on to bolje vozi nego što bi ja vozio, verovatno, da li je do motora ili do njega, nek ostane između nas pa ću vam javiti za par dana dok se završi ova tura. Ide dobro ovaj 1250, ide. Dosta mu znači ovaj quick shifter. Moj kući ima quick shifter, a ovaj ovdje što vozimo nema quick shifter, to je 2015. Znači mu ovim krivinicama, znači evo, voziš, evo sad ja vozim, na primjer, četvrtom naiđe krivina, paf, treća i kao čale prođeš krivinu. Pravac opet četvrta, krivina, paf, treća. To sa kvačilom oduzima malo vremena, tako da mi se sviđa ovaj 1250. Generalno upravljivo sve je to slično, osjeća se malo više snage u ovome i menjač. Najveća razlika je menjač. Menjač je mnogo bolji na ovom 1250. Nadam se da ovdje nema nekih kamera ili pandura, mislim ovo ograničenja sve na 30 milja.
30 milja mi, ja idem 70. Malo li je? I ponovo smo se spustili sa planine i opet ušli na autoput, opet ova gužva oko Los Angelesa. Pogledaj koliko kola, koliko traka, neverovatno. Nije ovdje lako ni voziti kad je ovolika gužva. Ali ovo provlačenje je zakonom dozvoljeno. Evo ispred nas ide jedan bajker sa nekim čoperom, verovatno Harlijem, i on nam čisti put, tako da nas dvojica pratimo njega. Ne smem da zaostanem, zatvorit će mi se put ako zaostanem. I generalno ne samo što je dozvoljeno ovo provlačenje, nego kao da nas i puštaju neki. Ko te vidi, on ti se uglavnom pomeri i napravi ti mesto. Evo ga ovaj sa Harlijem. Ne znam što je usporio, ali baš mi značilo što sa onim vučnim motorom nam čisti put. Evo su ovi kamioni čuveni. Bio sam i na jednom truck stopu, zanimljivo, ima svašta, i klopa, i garderoba, i butici, i lokali, i kockanje, i tuširanje. Sad ću malo ja prvi da idem, ja kao da čistim put. Šta je ovo, ne znam ni koji ovo auto je. Gužva, ali vidiš, 120 pičiš, voziš, 120, 130. Ide lepo ovaj 1250. Gle. Časkom nabije brzinu. To je to, tako izgleda vožnja obilaznicom okolo LA-a. Javljamo se kasnije. I evo ljudi, posle celodnevne vožnje i pređenih nešto malo preko 400 km, stigli smo u sledeći smeštaj. Motori su ovde parkirani. Motel 6, tu ćemo večeras spavati. Grad se zove Ventura, između Santa Barbare i Malibua, otprilike tako nešto. Evo tamo piše znak Santa Barbara. I pošto sam ceo dan proveo na ovom motoru, dok sam još pod utiskom, da vam kažem otprilike neke sličnosti i razlike. Vrlo su slični, nema tu nešto mnogo pretirane razlike. Što se tiče upravljivosti, vožnje, udobnosti, sve je to vrlo slično. Najveća razlika na ovom motoru 1250 po meni je, prijatno me iznenadila, je menjač. Menjač je mnogo bolji. Tako je lagan, tako lepo radi. Quick shifter znači naravno. Pogotovo gore kad smo vozili one krivinice, quick shifter mi mnogo znači. Dok na ovom sa kvačilom gubi se na ubrzanju, pogotovo prilikom izlaska iz krivine. Dok sa quick shifterom se to mnogo brže izlazi iz krivine. Znači menjač je najveća razlika između ova dva motora. Tih 10 konja što je ovaj jači, ja to nešto možda osjećam, možda ne, ali to baš ono kad maksimum izvlačiš iz motora možeš da osjetiš. Ovako u nekoj normalnoj vožnji to se ne osjeća. Display, preglednost displeja je ovde mnogo jasnija, tamo je onaj analogni displej, pogotovo još što je to u miljama, pa kilometri sitni dole. Ja jedva vidim kojom se brzinom krećem, ali na ovom motoru to je mnogo preglednije. Kočnice, sve su to slične, ništa tu nisam primetio razliku. 1250 ima fabrički auspuh, što mi je prijelo na autoputu, značajno tiši, sam rekao da ume malo bude bučan, zbog ovog aftermarket auspuha, pogotovo na autoputu. Mi vozimo između 80 i 90 milja, to je oko 140-150 na sat po autoputu. Buka iz ovog auspuha ume malo da zamara. Još sam teo da vam kažem za ovu navigaciju CarPuRise, odlično radi i na ovom i na onom tamo motoru, naravno sve pomoću džojstika, sjajno mi se pokazala na ovom putu. Znači evo, ja sam u Americi i tu savršeno radi. Ja sam skinuo offline mape i sve ih koristim na telefonu. Sam skinuo offline mape i mogu da koristim. Doduše ja ovde imam i internet, uplatio sam sebi internet. Koristim eSIM. Eto, svaki put kad dam kontakt sačekaš malo i navigacija se automatski poveže sa telefonom
preuzimam podatke od telefona i s te mape su tu. Kad se vratim treba da snimim recenziju za celu ovu navigaciju i to će biti na kanalu uskoro. Stavit ću vam sajt ispod videa gde se poručuje i kod za popust od čak 32%. Kod za popust je moje ime, Dejan. Na više mjesta možda nađete kod od 30%, ali eto, kod mene je čak 32%. Znači, savršeno radi i u Americi bez ikakvih problema. A jebi ga, Google mape su i napravljene u Americi. Pogotovo po gradu. Milo je imao onu Navigator 6, 7, najnoviju, ne znam, navigaciju, ali on nema gde su gužve, pa nas uvuče u gužvu. U San Francisku se promenio redosled jednosmernih ulica, pa nas baci u jednosmernu. Ova to sve zna. I gde su gužve, i gde su jednosmerne, i gde su radovi u realnom vremenu. Kad imaš internet, sve ti pokazuje. A sad ću vam pokazati aplikaciju za internet. Evo, MobiMeter. Pogledaj, još 18 GB ima. Uplatio sam 25 GB za 18 eura. Evo, tu sam već 5-6 dana, nisam potrošio 7 GB. Znači, opušteno, dobro, po hotelima koristim Wi-Fi, ali na putu koristim svoj internet i sasvim je dovoljno. Znači, aplikacija se zove MobiMeter ili MobiMeter. Nju uvek koristim kad sam u inostranstvu za internet. Kupi se elektronski SIM, nije skupo, za ceo svet imaš, samo napišeš gde hoćeš da ideš, u koju zemlju i za tu zemlju kupiš e-SIM i koristiš. Ja to već duže vreme koristim i kroz Italiju, Bugarsku, Tursku, evo sad i u Americi koristim tu aplikaciju. To je to, ljudi, ovdje noćimo, a sutra nastavljamo dalje. Još par dana traje ova tura kroz Kaliforniju, kroz Ameriku. Vreme je lepo, neverovatno da nas svaki dan služi lepo vreme. Ova Kalifornija je stvarno nešto neverovatno što se tiče vremena. Februar mesec plus 21, plus 22, do 25 ide strava. Ništa, javljamo se kasnije, idemo da odmaramo. Ćao! Evo, sreli smo neke Meksikance na ulici, prave neku hranu. Kao neki veliki giro, samo meksička hrana. Sad će nam napravi ovako sendviče, vidi. Ok. Sad ćemo da probamo, vidi šta se krčke. Cabeza, lengua, tamales, arroz, beans, Bean. chorizo. O, sausages, kobasice. Tacos de taco. El Flaco. Tortilla El Flaco. Eto, ako ste u Venturi da dođete da jedete kod Meksikanca. Tacos El Flaco. Možemo i da sednemo. Ajde sednemo.